Vestira ima li? Moram ja. Izvoli Luna. Evo, dobroveče svima, časni sude, dobroveče poroči. Tišina! Žiža, Biljane! Ja moram. Tišina, molim vas, ej! Ja sam rekao isto da nisam tuža, mislim ona, ajde kao. Ja sam tužila Kristinu, zato što večer kada je bila... Anđele. Ne, da sedem, tebe. Sedi. Pa ne mogu kad Saško ovde nabilo su ovde 98 njih. Pa mora to. Kakva je situacija? Kristine. Znam nego mi kaže sedem. Kristinu, zato što... Ovo, mora sam trebala više da tužim u Slobu, nema veze. Ovaj, večer kada je bila repriza, Sloba je malo obesneo, zato što je bolela ga ruka i nisu bili loši po njega da mu zavi ruku. Izervirao se, skinuo je zavoj, počeo da urla, da histeriše. Ja sam prišla da mu pomognem, da ga utešim. On je u tom trenutku prošao pored mene, počeo da se dere, da lupa u kapiju. Tamo i počeo malo jače da šutira kapija. Se u tom trenutku uplašila, jer mi je bilo samo u glavi da će opet povrediti svoju ruku. Uhvatila sam ga za ruku i počela da ga vučem, da govorim da prestanem, da se derem. Ajde kao, bukvalno na njega, jer ne znam kako sam drugače mogla da ga smirim. I on je u tom trenutku mene tri puta sklonio, kako on je nazvao, od sebe. I rekao mi da se sklonim od njega i da ga pustim. I ja sam tu poludela i sklonila sam se od njega i to me je mnogo... Neke stvari si izostavila. Dobro, ko je? Prvo da je bio pijan. Volim vas da bude tišina da... Porod posle priča. Da, dobro, izostavila sam to da sam ga ja na kraju onako baš dobro zreknula po faci. Zato što sam se osjećala onako bukvalno poniženo i to, jer sam jako kao njegova deka, ne mogu da ga smirim i da ga... Ne može žena da ga smiri, još uvek sada... Jel će ona da priča, ću ja da pričam? Saška, ja te molim, Saška, poslušaj ti. Pa neko moram da kažem, imaćeš pravo posle na komentar. Propusti, ja, sudija, molim vas, znači ne može da priča tu pogleda sa... Ne molim da daju reči, a onda posle ti pričati. Po istinitosti! To je na poru, da utvrdu. To će ti da kažeš, brate! Šta mora, Saška, ja sam se osjećala poniženo zato što, ako ja kao njegova devojka, kao njegov prijatelj, kako mogu da nazovem u ovom realitiju, ne mogu da ga smirim i da ga obuzdam, onda je nešto što mi radimo. A žena može da ga obuzdam? Ne, sačekaj, nisam došla na taj del. I onda sam se ja jako uvredila i sklonila, naravno. I tom trenutku kad sam bila u sobi i tu sterisala, ja sam izašla napolje. Korektna frizura, jako uredna. Ja sam izašla napolje i videla sam Kristinu kako stoji pored Slobe i kako priča s njim. Ja nisam šta oni pričaju i ja sam umislila da ona njega smiruje, da se on zbog nje smirio. Tako da, sam se naravno isto tu još više uvredila, jer onda on treba da bude s njom opet, a ne s njom, ako on treba da... Šta ste izjavili u tom momentu? Izjavila sam, prišla sam njemu, gdje sam njemu prišla? Ne, sa vrata. Neka te ona škripe, to? Da, neka te onda ona, teši, samo sam otišla na župu. To je moje pravo, naravno, jer ja ako ja njega ne mogu da obuzdam, a on je sa mnom, onda što ja treba bude opet s njom, što ja bude sa mnom, tako? Da bude sa mnom, to je treba... Naravno, bravo! Ako ja njega, pa što da cijela kuća ko me zaviče kako ja njega teram na agresiju, kako on da u mene agresivan, izvolite, molim, zbrojite se ženom koja vas čini mirnijim, i to je to. Koga voliš, taj tere na agresiju, prema kome si ravnodušan, taj možda te smiri, a koga voliš, nervira me sam žena koju voli. Dobre, evo ja kažem. A ne ova što je ne voliš. Ja bih volala da sutra kad izađem odavde, ja mogu da pričam pa ćete vi posle, brate. Voljela bih da sutra kad izađemo iz ovog prelepog realitija, ako se ikad desi neka divna, tako znali ta situacija, da ja mogu da utičem na njega da se smire, ne da on počne histerično kod udara na nekom javnom mestu. Tako da, eto, zato mi je bilo krivo i zbog toga sam ja tužila Kristinu, ali ajde, trebala sam da tužim Slobu. Okej, samo jedno pitanje, da li istina da više ne možete da izdržite, ko ste tako rekli i tužili? Pa ne mogu više da izdržim, da svaku zvuku koja bude, da samo ja na kraju se posađam i završimo u krevetu odvojnika dva stranca. Ne, nisam čuo. Ne može da izdrži. Jer se svaka žurka završi da ste odvojeni, Okej, i optužena gospođica Kocka, gospođa. Tako je.
Pa ja ne znam što sam ja među vas dvoje. Ja sam prišla Slobodanu da ga smirim, naravno, iz najbolje namere. Iz najbolje namere da ga smirim, zato što je prvo mogao da povredi najviše sebe, ne nekog drugog, jer je skinuo zavoj i ostali su mu konci. Hvala. Hvala. Tako ali da... Ali kontira da se vi još uvek borite za njega. Tako je. I onda sam prišla i htela sam da ga smirim, naravno, u tom trenutku on se jeste smirio, zato što, mislim, ja njega najbolje znam, velika greška, ne možeš marati čoveka, neće se smiriti sigurno. Ja sam prije toga da bi je smirio, nemoj se tako sad ti... Samo sekund. Tišina, ne, ja nisam videla šta se desilo između vas, to me isto iskreno ne zanima. Ja sam prišla iz najbolje namere da mu pomognem. Mislim, najbolje je u stvari Slobodan da kaže svoju verziju, pošto njegova verzija je uvek najtačnija, on je uvek sve najbolje zna. Iskreno, mene stvarno ovo ne zanima, ako sam kriva sam, prihvatit ću krivicu. Tako da, ja sam rekla Slobodanu nakon toga svega da, što se mene tiče, može slobodno da izađe iz zadruge, ja više neću ošto da se... Ja neću, da bi to bilo najbolje, zato što ja stvarno ne smatram da ja treba da ugrožavam sebe, niti neki moj život sadašnji. Zbog njega, zato što je on jedno nezahvalno govno i to je to, hvala. Teške reče, molim vas, bez takvih... Svedok, Slova, Radarović. Nakon toga drugi svedok, Milan i onda gospodin Pršulj. Zaštićen sam. Ti si onaj mali svedok, ono, film. Posta Pršulj da ti? Sada je virila iz Madisonu Furdu. Da li treba priđe tu napraviti? Da, priđite ovdje, molim vas. Dajte mi mogu razliku. Zakunite se da ćete govoriti istinu i samo istinu, molim vas. Okej, izvolite. Ovako. I ne, ja ne znam Slobodana uopšte, uopšte ga ne. Uopšte nije pojenta priča, da, ti mene znaš, ali ne znam. Zaboravim. Hvala. Žrtvo, ne mešaj se. Ovako je to bilo. Ostavite, bati, kolega ti mene bio. Pa, nemoj meni da je guraš. Ne, bacam u ovom cveće. Znači, ja sam popestio, bio tu nešto da zvao, ono, Luna je tu prišla meni mnogo histerično. Samo da smenim. Ja bih voljela da što je osoba koja je mogla da uzda ovolikog čoveka koji se dere iz sve snage i udara svom snagom u ovoliku kapiju i razvaljuje. Kako bi... Udario sam jednom u kapiju, no... Voli vas! Kako bi neka druga osoba, pošto očigledno ja ne znam na njega da smiri, treba da govorim Slobo, smiri se, smiri se! Ili malo pre prekini, ili tako treba? Ili treba da govorim, ne, Slobo, smiri se. Voli vas, gospodin svedok, da završi. A kakav pravo? Autoritet, pa primo. Treba da klakrema, nije. Autoritet, sin. Molim vas. Ne, ili ste oboje histerični. Luna, sve dok... I ti i on. Ja sam Luna od cedra. Luna, molim vas, gospodin žuri, ima autobus za Zrenjanin, molim vas da izgovoriš. Ja ne moram ništa da kažem. Ne, vi morate, vi ste krucijalan sedak. Molim vas. Krucijalan sedak. Znači, ona je meni prišla krona da se dere na mene ovo, ono. Ja u takvim trenucima, to može samo da me još više iznervira, da je prišao normalno i rekla mi Mića, uputila me za ruku, ja bi se smirio. Ja sam nju sklonio i rekao... Ja sam joj samo sklonio i rekao, skloni se. Znači, u tom trenutku uopšte nisam bio ni za kakvu konverzaciju, bio sam mnogo iznerviran. Niko ne zna kako je meni sa ovom šipkom u ruci, to ste vi mislite da ja se ja poliram i to. To je kako se zove. To uopšte nije tako. Posle toga, ja sam se, to je prošlo neko vreme, obezbeđenje je tu bilo, ja sam tu već bio smirio, Kristina je prišla i krenuo sam da priča. Bio sam bio totalno isključen, sam u jednom trenutku, ja sam ti rekao, skloni se. Ja sam rekao, skloni se, ne zanima me ništa, ne zanimaš ni ti, niko drugi. Onda se ono tu izdavilo, otišlo i to je cijela priča. Okej, okay, jedno pitanje, kako... Ti ženi si uspodite. Jedno pitanje, ja nisam razumeo. Evo, ako nije bilo tako znači, i rekao. Znači, kako je uspjela gospođa Kocka da vas smiri, a nije uspjela vaša devojka? Ne, ja sam se bio smirio već prije toga, obezbeđenje je bilo tu. Ja se izvinjam, ajde, ako ćemo već da krenemo tu priču, nisam se smirio. Postoji snimak, kako postoji snimak, uopšte bili su tu ljudi.
bili su tu ljudi okolo i ti si šutao i dalje, ja sam ti prišao, rekao sam ti da ti gledaju roditelji, da se smiriš, da zbog njih i onda se smiriš zbog toga, jer ja vrlo dobro znam šta je tebi bitno i kako treba ti se smiriti, to ne znači uopšte da ja... Luno, da ideš na časove, ne, pa ni, na šta, ne, nema šta, Luno da se ljuti, ne, samo tako, nema šta bilo ko da se ljuti, mi ti mene to ne zanima, ali nema šta da se ljuti jer ja njega znam. Da li bili emotivni partneri ili prijatelji, ja ga znam, to je činjenica, znam ga više, mislim, to je normalno da će, on mene zna bolje nego što me zna Andrija, da se razumemo. Tako da, to sve stoji, to nema nikakve veze. Nego, faza je u tome što ja sam samo njemu prišla iz te namere da ga smirim, ali ja sam kriva ovde, kako god, s moje strane. Koliko si me smirala, sam probio kapu. Ne, posle sam, kad si ti mene izvirala, onda sam znala šta treba ti kažem, da se još više iznerviraš. Ja mislim samo da sam kriva što sam ošte pokušala da budem okej i korektna prema njemu, da žrtvujem nešto svoje zarad nekog koje ono, ne zaslužuje to, tako da sam ja, kao što ste primetili, još te nemam kontakt. Šta si ti to žrtva, prišla si da mi kažeš, nemoj to da radim, kako je to žrtva? Ja još te nemam, ako ste primetili od tada, još te kontakt sa Slobodanom, niti komuniciram nešto sa njim, tako da me zvano zaista ne zanima, uopšte ni kao prijatelj, čak ni kao za drugar, uopšte ne želim da komuniciram sa njim, jer smatram da treba zaista biti stvarno nezahvalno govno da pljuneš po nekome ko ti je prošla sam usput i ponudila kao za drugar, kao što sam izgledala. Delimično me ne zanima ni kao za drugar. I tako da me zaista ne zanima neko ko tako može da pljune na nekoga ko samo želi da mu pomogne. Ja sam milion puta rekla i dokazala da mene on zaista emotivno ne zanima. A to što on hoće da me na mene pljune, to mu nije sveto, znači nije mu sveto neko ko mu je prijatelj da bi pljuno na sve to zarad neke gluposti. Ja se razumem, što sam ja pljuno na tebe ako se nisam smirio, ako ti mene neka smiriš. Ne, ali ti to vrlo dobro znaš. Ne, uopšte nije tako, ti si sve smirio i onda je ona izašla, onda kad je izašla onda si počeo ponovno histerišaš, ali opet da nispadne da ja govorim to da ona na tebe utiče agresivno, ja nešto mešta uopšte. Čekaj, ti si me sad smirila. Ali ne zanima me, nisam te smirila, ja znam da, ja vrlo dobro znam da te iznerviram i da te smirim, tako da ću ja da ragužno kažem. Znači ovako, ja nisam ošto okrivila, nijem trutku, niti sam se ljutila, niti im želim da se ljutim na Kristinu, ni Kristina, ja ni Kristinom. Tako, nemam ni zašto da budem ljutila na nju. Mene je uvredilo to sa svojbene strane, zato što je mene njegov postupak i njegov odnos na meni tom trutku zaboleo. Jer sam ja, kakva god da sam histerisala ili nisam, ja sam htjela da njemu da pomognem i da ga obuzdam. Samo sam u trenutku u glavi videla opet kako lomi ruku, opet kako ide na operaciju, opet kako lomi. A svi rodo znaju kako sam sve doživjela kad išla na operaciju. I to znaju devike koje su išle sa mnom na emisiju i koliko mi nije bilo dobro. I stalno jer ga volim i stalo mi je do njega. A to što on to je shvatio kao napad na njega ili šta god, to je njegova stvar. Meni je drago ako je Kristina uspjela njega da smiri, naravno da mi nije bilo sve jedno jer ipak ljudi, oni su muž i žena, bili su zajedno, ja ne mogu da budem ravnodušna prema toj situaciji, da budem sad znamo, aj svoj troje sad da se lepo volimo i družimo i ljubimo i grlimo, znači to ne može, niti je to normalno. Pošto smo mi u korektni, molim se mi znači da je normalno da nas dve budemo tu oko njega kao dve budale, kao kurem dva i jedan i da ide jednog u drugom da ga smiramo. Uspe i kao, mislim, meni je to bolest. Ja ga nisam grljala i ljubila dok sam ga smirivala, to je sigurno. Ne mislim da reći, ne znam ovo pošto. Godeva za tišinu, sud je dobio informacije da je gospodin Milošević prisustvovao ovom događaju. Ali, Vane, ti mene prekidaš uvukom. Vi ste imali svoju reč, mora dati uzdobu sve doci komentari. Izvoli, završaj. Ja sam mislim završao. Ja, tako da... Pošto Mića ti. Tako da, meni je krivo samo zato što se čula sam da i kruže priče po kući kako sam ja krivo što je Sloba takav. Ako sam ja krivo što je on takav, onda on ne treba da bude sa mnom i treba da ustane i da kaže da ga ja činim takvim, da je on agresivan zbog mene i da sam ja krivo što se on tako ponaša. Jer ja isto mrzim, on sve tu, to je agresija, to je
Mislim da je obratno da sam komentariše da sam ja osoba koja podržava agresiju i ja to toliko od mene. U redu.